Zvončiči, zvončiči, zvone celu noć. Ostaju u sećanju. Jeli, jel, ovi misle da idu? Zna se red, dođe, da, pokloni, ode. I to samo jedan. Ovi vidi koliko ih. Dragane, nemoj da si takav. Pusti ljude da se malo odmah. Baš se simpatični. Za sve nas. I miris i ukus. Grand Kafa.